Još jedan trag. Ovo je ljudska ruka. Nema ko da ga namesti, to ti je to. Strašno. To je samo po potrebi. Tamo je jedna klupa, ova korpa bačena dole. Dole bačena jedna korpa. Korpe, mladinja celu noć, džubre, bacaju vade. Znaš ti da su u jednom klupu? Aha. Da li čak donišavo dole? Pa ješte. Pa su je vratili. Na neki dan biciklu bacili. Ja, a ono je tamo vetar slomi. A ovi mogli da iseku malo, da mogu ljudi da prolaze. Tu isto noć je opasno.